Damire, reci nam nešto o sebi. Zovem se Damir, fudbaler sam jednog niželigaškog tima iz unutrašnjosti, hrvatskog sam porekla, ali sam rođen i ceo život živim u Srbiji. Možeš li da nam opišeš šta se desilo na utakmici? Pa igrali smo lokalni derbi i tokom utakmice navijači domaće ekipe su leteli u teren i prekinuli. Napali su nas, gostujući igrače, svi, i sve što im je palo pri ruci, s tim su nas napali motkama, šipkama i tako dalje. Ja sam dobio nekoliko udaraca po glavi, rukama, nogama i zbog toga sam morao 2 mjeseca se oporaviti, nisam mogao uopšte da igram. Da li se još nešto dešavalo tokom tog incidenta? Pa nije bio samo fizički napad na mene. Vređali su me nacionalne osnovi, govorili su mi da sam ustaša, da treba da se selim iz Srbije, psovali su me sa jebote Tuđman i tako dalje. Da li ste mogli da se odbranite ili zaštitite na samom terenu? Niže lige su slabo obezbeđene od strane policije, pa jedino što smo mogli da uradimo je da bežimo u slačionicu, šta drugo. A da li ste se plašili? Pa, imao sam osjećaj da se borim za život. Baš sam bio uplašio, strah me je držao i dok sam bio sa igračom u slačionici, jako je ispred slačionice stavilo nekoliko policajaca jer smo čuli povike navijača da će se obračunati sa nama, posebno sa mnom. I kako se završila ta situacija? Bili su u tom strahu oko sat vremena dok nije došlo pojačanje policije koje je uspeo da rastera navijače i nas izvede iz tog mesta. Hvala ti.